To je naš tato, tiče i tato. O, tiče perspektivu. Neće, ne. I narodnjaci cepaju kod našeg Davori na perci. Šta je godinu dana u Herceg-Novomu radilo od onakog briljantnog momka? Odići na nasi, to je njegov život. Ovo prvo je ipak je tvoj život. Ajde, peva malo, daj tri prsta malo, daj.